I pozdrav, smo došli na ovu epizodu. Danas ćemo igrati Minecraft, epizodu 1. Ja sam malo počeo igrati kopavcem. Juče sam krenuo da igram. Do prvo gore po kako se zove jak po zaboravim kako zove Znači, ljudi, poslije ovog videa, ako ste došli do ovdje, idite i posjetite dva kanala. Jedan se zove Marko Aleksić, subscribeujte se na kanal i njegov prvi video lajkujete. A drugi kanal se zove Stefanikos Game. On ima 18 subscribe, ako vam nije problem, subscribeujte se, nešto makar značiti. Napisat ću ovo u opisu, ako se budem sjetio, napisat ću vam link kako se zove. U opisu kako se zove. Joj, znam šta ću rovati. Drvete da mogu. O, vidim psicu. Znači, Stefanikos Game, ona mi je juče došao u školu. On je išao s nama do 4. razreda. I onda u 5. razredu se seli u Sloveniju. Tamo je bio 2 mjeseca, 2,5, ne znam, možda čak i 3. Ne sjećam se. I uče mi 3. čas matematika. Kucao neko na vrata. Kad ono... A mi smo bili šarali cijelu tablu. Zato što smo znali da će doći, on je nama javio. I mi šaramo cijelu tablu. Da bi... Kako se zove? I šarao, potpisao se sve što nešto. I učiteljica je došla i ona je trebala tavla. I onda smo morali sve to da obrišimo i... Uj, pada. Opa, malo fala pra mim.
Čuo se znam bi li nije pravo osobio se. Nije skruo pravo onak. Što nisam bio ubio ovce, imao sam i tu. Možda jedna pet ovci sam imao kad sam pokrenuo. Op, pećina! Nisam izgledan to. Vodna lik, ja sam sam... Čim sam bio, ko po... To sam... Neko... U, brate! Skok je visine sam pao. Da sam sad pao, tako mislim. Nije neka pećina. Možda vidimo dobro da sam... Prespao. Aj, srčko da iskupam. Sorry da je dolo. Onda do kopati tu. Treba će mi još. Bak. Lingo. Ej, pa ko je oproš? Nisam. Pijat ću vam, sad ću vam stopijat, pa kad budem uzeo još bakli i sve ovo visko pomalo još, ja ću vam se. Ej, ljudi, vratio sam se, uzeo sam još. Kako se vi? Malo bih napravio još bakli. Nakon šteka, izvinite. To je onak. Gleda, trošim ovce. Evo sam se ja spomenuo na početku. Zamerim granat. O, koliko ti napadaš? Našao sam našao, ako ste mogu promijeniti, našao sam ono kamenje. Ali, još sad to nisam spomenuo. Šta ih ima? To ne vidim. Dakle, šta ovo je uopće? Ćemo da opitam, pa sve nisam nisam ovaj put. Uj! E, sad ti vid! Ajde, drugi. Jo, ne! Sam uzim. Nisam! Jo!
Что я вам... Капец, я опять меня убью, по что со мной уродил? Лик, меня опять убили, не могу ничего уродить. Family team.